Pozdrav svim ljudi, Toti ovdje i dobrodošli u novi video i danas hoću da pričam o mom satu, dakle posle pola godine korišćenja. Moje lično iskustvo i da li bi ga nekome ja iskreno preporučio. Dakle, koristim sat Samsung Galaxy Watch Active 2, dakle ovdje sad koliko se on može vidjeti, iskreno na kameri, jel? Koristim ga već više od pola godine i želim da kažem neko moje iskustvo i mišljenje o tom satu. Dakle, da li bih ga nekom preporučio, kakav je kao kvalitet, kakav je rad sata, da li sam ja iskreno zadovoljan i to sve sa njegovim funkcijama. Nisam pravio recenziju za ovaj sat jer iskreno me mrzilo jer puno toga ima se priča o tom satu i onda dok ja se to snimim, jednostavno mi nije to išlo ono. Tako da ću da samo kažem ukratko mišljenje o ovom satu. Dakle, sat je perfektan, dakle brutalan je, odličan, znači meni se jako sviđa. Da, preporučujem ga definitivno nekome ko voli satove i koji voli da mu stižu notifikacije i sve to ostalo. Naravno preporučujem ga. Ja sam imao jedan problem sa njim, to ne mora znači da će to svako imati. Znači ja sam imao taj jedan problem, to je možda eto takav sam sad kupio, jel? A to je bilo da sam, on je vodootporan. Problem je bio to kad sam se s njim tuširao, a inače sam ga gurao pod vodu i sve to, on ima kao water lock, tu kad uđeš onda se on kao zaključao i ne možeš na njemu ništa da diraš, to jest ne radi ništa. I to služi kao da bi zaključao, kako kažem, te njegove kanale, da mu je zvučnik, da mu mikrofon, da ne može voda da uđe unutra. I kad završiš sa vodom, piše kao inject water, i to kad uđeš onda on izbaci uz pomoću vibracije i zvuka, izbaci vodu iz rupica ovih što ovdje ima. To je radilo, ja sam njega pod vodu često puštao, sve naravno pravo ruke i operem sat, sve to je bilo ok. I htio sam bar da se tuširam sa njim. I moguće da sam od tog pritiska vode, od tog mlaza, da sam malo nabio vode, preišao u sat i meni malo ušlo vode u sat. I onda tu sam imalo problem, jednom mjesec, dva sam imao problem. To da sam imao ghost touches, ili kao duhovi. A to je da bukvalno sat sam otvara aplikacije, sam lista, sam radi bukvalno. Znači ja kako pogledam, on se upali i on počne sam da prebacuje tamo neka lista, da sam radi jednostavno. Tako da onda tih jedno mjesec i po dana, čak možda i 2 mjeseca, ne znam tačno, nisam mogao da ga koristim jer jednostavno nema svrhe kada on meni sam radi, znači ono, da sam ga onda bukvalno bio, ja sam ga bio i čistio i duvao i greo i pokušao da ga osušim se, ne, ništa to nije pomoglo. Dok se on sam nekako nije osušio, nema pojma šta je bilo, posle, recimo 2 mjeseca kažemo, ja ga upalim i to jest koristio sam ga samo da pogledam sat i onda ono, kad on otvori nešto, onda ja izađem sam i to je to ono. Ali, posle 2 mjeseca to je sve prošlo, neko kao da se osušio, nema pojma. I on se radi super. Od tada, evo, da kucam drvo, sva radi super. Ali to je to, možda taj sat je jednostavno ima tu malo greškicu, ne mora znači da će tako svima biti. Ja gledam po YouTube-u da ljudi plivaju sa satom, da skažu, da skupaju s ovim satom, znači to je ono, ja sam takav sat, morao sam se zajebati. To sam problem imao. Inače, ovako kao sat je brutalan, znači ekstra, znači sve mi stiže obavještenja, sve moguće aplikacije, recimo ja sam imao kopiju Galaxy Watch Active 2 i tu može samo stignu obavještenja od Facebooka, Instagrama, Viber mislim da čak ne može, ne znam, bukvalno jako ograničen. Dok ovaj sat, kad skinete aplikaciju sa Galaxy Wearable, tako nešto, u toj aplikaciji možete da namestite all notifications, znači sve što imate u telefonu, bilo koja aplikacija, znači da li to PayPal, da li to bilo koja aplikacija u kojoj stiže notifikacije na vaš telefon, to stiže na vaš sat. I brate, lepo sve piše. Onda kad stigne poruka, ti lepo uđeš tu i napišeš poruku, odgovoriš. Znači možda pišeš poruke, znači bukvalno je kao Android telefon. Sve može radi. Ima GPS u sebi, prati lokaciju, prati korake koji su tačni, znači merio sam, pokušavao sam, tačni su koraci, ima Google kartu, kad završiš korake, mislim, da si šetao, pišite na Google karti kuda si išao, ta putanja kuda si išao, znači funkcija milion ima. Ovaj skin koji mi sad ovdje stoji na satu, koliko se sad baš ne vidi, pošto malo daleko, taj skin sam platio 350 dinara, kupio sam ga sa njihovog kao stora, jer mi se inače jako mi se lepo sviđa ovaj skin. Naravno to možda se menja kakvi hoćete, jel?
imate Galaxy Store, tu imate milion watch face-ova, znači možete mijenjati šta god hoćete, znači nema kraja. Što se tiče ovih funkcija ostalih, znači čak uđem na YouTube, puštim muziku na YouTube, imao sam skoro update za njega, kad sam ga update-ovo, mogu da puštam muziku na YouTube bez problema, malo kao nekad secne, ali to nije strašno. Znači YouTube, Facebook, sve može. Imamo Samsung browser, znači tu uđem i tu puštam, radim šta hoću, vidim gde hoću, sve. Ostale funkcije imamo čak i ono, kao što je imao Windows 10 Cortana, tako on ima Bixby, tako se zove. I kad kažem Hi Bixby, telefon se upali i ono kao da je kažeš u fazonu open browser, open ne znam, kamera, open ne znam šta, i on to otvori. Znači bukvalno možeš s njim da pričaš. Ostale funkcije da ima, znači mislim to sad puno toga ima, imamo prognozu, imamo otkucaje srca koji su tačni isto, znači bukvalno kad sedim, evo ja sad imam, od Merid imam 85 otkucaja kao normalno. Čim krenem da šetam, imam 90-95 do 100. Kad vozim biciklo, imam oko 110-115, kad vozim uzbrdo, ovdje kod nas, imam do 130 otkucaja. Znači, i čim stavim s bicikla, sedem, otkucaje padaju. Znači, bukvalno meri tačno. Nije možda 100% tačno, ali je približno tačno. Tako da i to je ok, to je super stvar. Dalje imamo što možemo da vidimo. Da, prognoza, to je isto ono tačna. Kalendar, ostavke prečice, znači stres koji je približno tačan. On sad meri kao da sam nešto kao malo više nervozan, ali ono, ajde, možda nisam. To ajde, ono, djene. Steps, znači to je totalno tačno. Znači, sad to sam malo baš ne ide, malo zamagnjeno, ali dobro je bi ga. Govorim sad šta je šta. Sleeping records, znači spavanje, tačno isto. Znači, bukvalno, kad legne spam, u tom momentu on meri otkucaje srca, kako to meri, ne znam ja. I od tada, kako sam rekao da spam, on od meri, i kad se probudim noću, upravim da piše mi nešto, on to prekine san i onda opet nastavi kao da meri. Znači isto, totalno skroz tačno. I imate još, skrio se kao neki antibarometar, pritisak vazduha i nadmorska visina, znači to sad da li tačno da li nemam pojma. Samsung Health, tačan skroz, znači aplikacije, skinuo sam čak i neke igrice, skinuo sam čak i Here We Go mapu kao kartu, mislim ono, koja je tačan GPS isto sve tačno, bukvalno sad kad uđem u kartu, nađe nas da sedimo u sobi, znači tačno skroz. I mnogo ostale aplikacije, znači tu ima svašta, ja sam poskidao, mislim ne treba mi previše onda koči. Jedino malo, ovo je slabija verzija sata, jer ovo je sat koji ima 768 MB RAM-a, i 4 GB memorije, dok druga verzija sata ima gigabite po RAM-a. I oni su kao malo brži, jel? Ali recimo kad se spoji na Bluetooth, hoće malo naža secka, malo kao štekće, jel? Kad nije na Bluetoothu, kao sada recimo, ne sad na Bluetooth, ali dobro. Kad nije na Bluetoothu, onda baš on glatko sat radi, uopšte nema kočenja. Malo kad se poveže, onda hoće malo da štekće, ono. Pozivi, poruke, sve radi. Stigne poruka na sat, ili nebitno da li to Facebook, Viber, Whatsapp, predana poruka, bilo šta. Stigne poruka, uđemo ovdje, odgovoriti na poruku, sve radi, sve funkcionalno, znači pričanje, sve to. Znači, ukratko, moje mišljenje za ovaj sat je jako dobro, znači preporučio bih ga svima. Ovo je Galaxy Watch Active 2, imamo jedinicu, imamo trojku, četvorku, peticu. Dvojka je za su pohvalu. Trojka je još bolji, znam, kad sam rukovao sa trojkom, još je malo brži, malo bolji. U suštini su isti je meni, sve isto, samo malo drugačiji. Trojka recimo ima onaj rotating bezel, dok ovdje nema taj kao rotating bezel, nego ima kao sa strane dodirneš ekran i tako listaš ovo, kao u krug. A dok trojka ima kao krug pokrećeš ono. Tako da, ocena za ovaj sat je 10 totalna. Tako da ljudi, to je jedan video za ovaj moj sat, nisam pravio recenziju pa sam to ukratko napravio kao neki ovaj video, neko moje iskustvo i moje mišljenje. Sat je brutalan, ako hoćete da ga kupi nekad, znači neće požaliti, jeste da je malo skuplji, ali dobro. Tako da to je to za ovaj video i mi se vidimo u nekom novom klipu, ako vam se sviđa, naravno sad like, share, a mi se vidimo u drugom klipu. Ćao!